Prošle godine smo se sankali zakačeni za auto. Znali smo da to moramo da nadmašimo ove godine. Vidite se ko posle 3 godine i dalje ne zna da upali mikrofon kad snima. Ovo je Šaban. I evo tu su mi snimci. Ej, čao ljudi, došli novi klip, Dušan se mimo je. Danas ćemo snimamo ekstremno sankanje. I šta znači ekstremno sankanje, to u suštini htjeli smo da bude nešto malo zanimljivije. Evo tu se ja tripodno sam ninja. Naravno sve zvučne efekte radim ustima jer nemamo budžet za nekoga, uf, to je bila moja guza. Kao što rekao, nemamo budžet za zvuk. Tu sad jedna stvar koja sam potrebna za sankanje, šta ti nam štapovi. Ok, nijem pojma, taj najlon nismo ni koristili. Probavamo sankanje, prvo ću probat na dupetu, i onda probavamo posle snowboarding. Idemo! Sine moj, idem s puta! Ne, snegu! Čekaj, kako da se... Nekim čudom malo preradio mikrofon, evo sada ne radi, opet kao što možete vidite, tu samo pokušamo taktike, načina skijanja, sankanja, kako god. I... Kao što čujete, mikrofon je proradio, ali se čuje kao iz bureta. Gledao sam i to sam vladao. Razimo je sljedeće. Stani! Naravno, mikrofon opet otkazuje, sad se ne čuje neko iz bureta. Tu se dernam dok me komšija gleda kroz kola, ja mašam komšiji, čao komšo. Komšo je svirno, samo se nije čulo. Nastavlja se kližem na leđima, jer izgleda to je mnogo praktičnije od svega ostalog. Tu shvatam da me počinje jako da me gulica kamenčići koji mi se nalazi ispod leđa i derem se, gulica me, stanite. Mikrofon nije bio uštekan. Ozbiljno. Pa evo sad vidim. Upravo sam skontao da izgleda mikrofon nije bio uključen, nisam 100% siguran da li si išta čulo. Danas tražimo kauč. Stigla nam je ova stvarčica za Kaspera. Sad će pokušati da nam montiramo na nas. Jeste, to je za kerove. Ja sam transcendovo vrste. Pa na leđa mi prebaci. Koja profesionalnost, idemo 300 na sat. Pa jel izgleda profesionalno? Jah, profi izgledaš. GoPro namještena. To je za sinhronizaciju. Jeca se navestila. Čekaj! Ajde. Ne usuđi me, ja se jedno smotani. Kada ste spremni? Spremni, može. Može krenut saki. Čekaj, Stani. Šta ste Dušan. Sine moj, brzo ideš! Stani! Stani! Ajde nogama da probaju. Ošte na nogama da probaju. Koliko učeš dole, brad? Zapinje mi noga! Ne, ide, stani! Ja sam šofer, vozim kola jaka. Trese mi se lada, kad je tako mlada! Sine moj, koliko je dobro! Kako si ti dalje kližeš, nije mi jasno! Sneg mi ide u facu, ništa ne vidim! Držim se i dalje gas! Gde mi je lim, ne osjećam lim pod upetom! Ne osjećam lim!
Stari! Stari! Ne mogu dišu od snega! Stari! Stari, stari! U jedan trenutku nisam mogla da dišem od snega, ulazi mi u usta. Kako izgleda? Ma ne vidiš ništa. Znači ne osjećam facu. Znam se da GoPro, GoPro ništa nije snimio. Znači u jedan trenutku, ne, nisam mogla da dišem, brate. Skijem. Idu. Bam, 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 bam. Gledaj sneg što mi se nakupio kod upeta. Ajoj, meni već ide, nazad. Nema veze. Odlično je, kako izgledamo? Presvešno je! Nešto ništa ne vidim, zato njih oči idemo. Ajoj, oči mi pune, brate. Ko još uvijek niste lajkali ovaj video, ja ne znam šta vi radite. U šupku ima više snega nego što ima na ulici, brate. A što je najgore, ovo što mi nije hladno. Znači, full gorim ceo. A, i meni noge, ništa mi nije hladno, znači ništa. Jedno dupe mi utrnulo, to onako ne osjećam. Raspali se, opali se. Gle, jeti facu. Gle, lice, brate, da. To je bijelo, brate. Da, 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 se puj. I sada slijedi Nišan Boj. Kaže, nije dovoljno brzo, još uvijek možda vidi. Kaže, brže, ušli u sneg da ih izbaviš. Kaže, nemoj stajat kod Đure sve skup. Staj, staj, znaš što jete dalje križa, brate? Nijedna brzina nije dovoljno brza za njega. Brate, jutro sam ustao, znači ne možeš da veriš koliko je dobro bilo. Doručkovao sam čorbu što si sinoć kuvao, znaš koliko je brutalno bila. Jel tic čorba, brate? Čorbica gori. Stani, jako je dobro fora. Aj pričam tako casual dok stiski jaš, brate. Jel se sećaš crta na Herkules? Da, da, da. Koliko bio brutal? Da, brate. Stvarno brutalno. Dušan je ovaj... Kad si odrastao, koji ti... Šta staviš u vode još kad si bio mali? Najviše, volao sam spanać, brate, veraš? Ne, verujem ti, brate, ti si valjda jedino dete koje je jedalo spanać. Šta te inspirisalo da počneš da se skijaš za YouTube? Savršen tajming, brate! Nastavljam dalje ka našoj misiji, ka većim stvarima, ka većim sankama. Došli smo na street workout park da uradimo zgibove. Ha! Šalim se, Sićo nikad ne vežba, došli smo da uzemo gumu. Je li dobro? Brutalno, ajde. Znaš kako je dobro, brate? U regu. Jako je teško, brate. Opa. Pada! Dobro? Dobro sam, brate. Znaš kako je dobro? Ne. Dobro. Dobro, nema ništa.
legit ne osjećam lice. Fokus. Fokus, ne treba fokus, brate, ni ja nemam fokus sad u očima. Znači, uff. Jel dobro? Brutalno je. Boli, brate, nije baš dobro. Sve na gumi, vozi sve na gumi. Gledaj malo baja, ja kruziram u gumi. Dobro, nismo upali u jarak. Zamalo, znači zamalo u jarak. Nikola, gledaj kako driftujemo, da li mirno spavaš? Iha! Iha! Uuuu! Sine! Osjećam dupe, vrate! Ne pravim da ga uberim. Imam nekde snega možda po sebi. Ne. A ja? Snega? Nijem. Ne osjećam ruke, ne osjećam lica. Očigledno je da smo izdominirali i savladali gumu. Šta je sljedeće? Sljedeće, naravno. Veliko grand finale. Hell yeah! Couch. Hoću, majko, hoću! Moram se pomerimo skroz kod svetla zbog thumbnaila. Dušan i dalje sedi. Dušan, zaborio si kauč. Brutalno prelaks, brate. Može! Koliko je dobro! Znači, proletali smo, vrati. Ogljeno s njima. Čekaj se. Znači se vi kako očeš ovako, vrati. Ne znam da mi je kapa, vrati, u full. Važno da napomenemo da su ovo istrenirani kaskaderi i da ne pokušavate ovo kod kuće. Ti ste bili, ti ste bili, ti ste bili. Ti ste ljubavi. Ajde, nađemo si ću. Odlučno. Evo je kapa. Nešto je se desilo. Znači kad si prvnul, ja nisam znao što se dešava. Da, isto. Bio sam u fazonu, Jesus, brate. Jesus, take the wheel. Jesus. Ja sam stavio ruku na glavu, da ne udarim glavu i to je to. Budi lijepo, kako se mi uspaniče. Što kako boli? Razmišljam o tome šta nam boli. Time to say goodbye. I ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, nadam se ste uživali bar upola kao mi. Nemojte zaboraviti da se pretplatite na kanal, će biti mnogo mnogo ovakvih ludosti. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao! To je bio još jedan dan iz projekta Da. Ako želite da vidite ostale epizode, kliknite desno. Ako želite da vidite ostale zabavne klipove od Stubera, kliknite levo. Kad ti život nudi avanturu,
odgovori sa da. Staro drevno pitanje, ko će sedeti nazad? Odlučit će tip tap top. Top! Oj! Zaki se! Kako volim što smo youtuberi pa ovakav vlog content snimamo.